Nastavljamo jutarnji program uživo iz studija Radio Televizije Stara Pazova i izuzetno mi je zadovoljstvo što ću zajedno sa gospodinom Zoranom Bajićem najaviti jednu sjajnu manifestaciju koja će tokom sljedećeg vikenda biti održana u Novom Sadu. U pitanju je Etno Art Balkan Fest. Kažem, jedna sjajna i izuzetna manifestacija. Gospodine Bajiću, dobro jutro, dobro nam došli. Da li sam u pravu da je sjajna manifestacija u pitanju? Pa kao prvo, moje zadovoljstvo je veće biti u ovakvom društvu i ponovo kod vas u studiju. Hvala. A što se tiče manifestacije, ja mislim da će biti, kao što ste i najavili, znači preko 100 učesnika iz cijele Srbije i još 4 zemlje okruženja, znači Bugarska pod broj 1, pošto je inače i organizator same manifestacije Udruženje Srpsko-Bugarsko prijateljstvo, Makedonija, Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Znači, dešava se sve u bašti doma JNA, malo u restoranu, malo u bašti, što ja uvijek kažem, najlepše mjesto u gradu, najlepša bašta na samom keju, puca Dunav, puca pogled na Dunav i na tvrđavu, pa šta ste lepše? A za vikend, kažu, bit će lepo vreme, mm-hmm. tako da mogu i ljudi odavde da svrate malo, znači petak, subota, nedelja, od 10 do 20 je radno vreme, petak i subota, u nedelju malo skraćeno zbog ovi što dolaze iz daleka da mogu da se vrate kući, znači od 10 do 18 u nedelju. Svečano otvaranje je u 5 popodne, u petak, hteli mi prvo da otvorimo, pa onda počnemo da radimo, ali ne može narod da stigne, pa smo pomerili za 17 časova u petak svečano otvaranje i to će biti u istom ritmu, znači Ilija Ilić, naš veliki prijatelj i reklamno lice udruženja, on je Zvezda večeri, tu su najbolji ženski etno hor Lazarice, sa nama i Veliko kolo koje se pravi u Novom Sadu za Ginisa. Kao što znate, ja se nadam da su se i Pazovčani prijavili, a ako nisu, pošto je završena priča sa kudovima, pojedinci mogu da se prijave kod nas na manifestaciji. Eto, izuzetne Milan prilike Vašalić, za to. Milan Vašalić, sjajni gajdaš, imamo i goste iz Bugarske, iz grada Loma, još će tu biti jedno par malo manje zvučnih imena, ali Bože moj, ko dođe u petak u 17 časova, moće sve to fino da isprati, ulaz je slobodan, ukoliko neko želi da učestvuje, ima još par slobodnih štandova. Štandova, pa namica ćemo nekako da ima. Pogurat ćemo se. Sve smo mi, gospodine Bajiću, lepo ispričali. Ko će sve da učestvuje, da još uvek ima i mjesta i gdje će se manifestacija održati, ali nismo rekli šta je u stvari Etno Art Balkan Fest. A pa ono najlepše čuvamo za kraj. Izvolite. Znači, izložba starih zanata, izložba rukotvorina raznoraznih dekupaža, ručnih radova, znači svega što je ručno rađeno, bit će tu i parijada, znači pasulijada, čvarak fest, da ne nabrajam da ne bi nekog preskočio, moj prijatelj Mića i Šida sa njegovom kulenijadom i tako dalje i tako dalje, bit će tu proizvođača vina i rakije, biće naravno malo i za oko i za stomak i za dušu i za sve. Uši. Pošto svaki dan, znači petak, subotu, nedjelju, osim petka, znači ono od 17 svečano otvaranje, od 14 do 17 će pevati Ilija i bit će tu još neki lokalni bend novosadski. Znači, ali samo ekciju pop rock, nema ništa, znači turbo folka i nema ništa što ja kažem, nekog težeg rock'n'rolla, nego sve ono onako fino za dušu. Subotu isto svirka od 2 do 5, posle toga nastupa Veliko kolo i u nedelju također. Malo ćemo pomeriti zato što se ranije i zatvara manifestacija i znači za uši, za dušu, za stomak, za što god hoćete. I za oči, naravno. Vi ste predsjednik organizacionog odbora ove manifestacije i predsjednik udruženja Srpsko-Bugarskog prijateljstva. Sekretarica udruženja. Da. Kako je nastala, kako se rodila ideja da se ovaj fest napravi?
To je jako duga priča. Duga priča. Možemo u nekom skraćenom izdanju da je čujemo. Pa nije me do fleksinoći niko to pitao. I, bio sam fleksinoć u TV Panoni kod mog prijatelja Slaviše i onda mi iznenadio tim pitanjem, ali odgovor je bio spreman, naravno. Što ja kažem, znamo svi kako je to nastalo. Znači, lutali smo okolo, naokolo, oko ideje šta i kako napraviti. Znači neki festival za narod. I onda se umešao tu Dule Knežić, opet bez starih prijatelja ništa, inače vaš kolega, novinar, i onda je on tu počeo da razvija neke sasvim druge ideje, pa smo otprilike tri ideje uklopili u jednu i onda kad smo došli do toga da mi pojma nemamo o rukotvorinama, osim njegove supruge koja se time bavi, onda se setio Bog opet starog prijatelja Gorana Gerasimovskog, koji je stari izlagač i član udruženja starih zanata i pravi suvenire, pravi sve i svašta. E onda se i on umešao, e onda smo nas trojica uspeli to nekako da privedemo kraju. Sve ste to lepo skockali i bit će održan Etno Art Balkan Fest. Biće li to tradicija ili... Pa vidite ovako, ljudi po Novom Sadu, da ne kažem i po Srbiji, mene znaju iz turizma, pošto ja neki 30 godina u turizmu bio i ove godine sam stavio tačku na to sa 20. jubilarnim autobusom iznenađenja, koji je inače moja izmišljotina, pa kad je mogao bus iznenađenja koji ide samo jednom godišnje, da izdrži 20 puta, da ode negde u nepoznato, a što ne bi Etno Art Balkan Fest mogao barem 20 godina, znači jedno od prilike 40 do 60 puta da se ponovi u Srbiji, u Bugarskoj, bi da doživi taj jubilej neki 20 godina. Inače, tu nestajemo. Ovih dana, znači do petka ćemo završiti priču. Termin je utvrđen sa Domom vojske, sad zavisi od tezgi i od pratećih sadržaja. Najverovatnije 11. do 13. septembra ponavljamo istu priču na istom mestu. Možda bude pomeranja nedelju dana ranije, nedelju dana kasnije, znači otprilike to je taj termin. I u oktobru na najboljem mestu u Bugarskoj, u NDK, u Sofiji, znači u samom centru, to je inače nacionalen dom na kultura, to je kao kulturni dom. Gde se održavaju, znači sve moguće manifestacije, koncerti i tako dalje. Ako je neko išao do kod nas u Kombak arenu, nisu krenuli da dolaze koje kakvi muzičari sa strane, dosta našeg naroda je išlo u Sofiju i u Budimpeštu, tako da ljudi koji su tamo išli znaju šta je NDK i gde je sjajno mesto, tako da družit ćemo se ove godine još dva puta, pa onda sljedeće godine 3-4 puta i idemo dalje. Ideje vam ne manjka, dakle, samo da sve prođe kako treba što se tiče ovog prvog puta, pa će već vrata nekako da se otvaraju za dalje. Pa bit će kako da ne, jedino gledamo u nebo, da ne ljulje neki pljusak, to nam baš ne bi godilo. Nadamo se da će vikend koji je pred nama biti sunčan i topao, da će vam ići na ruku u vremenske prilike, što se kaže, i da će ceo Etno Art Balkan Fest proteći onako u najboljem redu i da će biti uspešan. Eto, za kraj, gospodine Bajiću, da još jednom pozovemo sve one koji eto, nemaju neke planove za vikend, da 22. 3. ili 4. dođu na Beogradski Kej, Dom vojske, Novi Sad, jel tako? Sve tačno tako. Možete nešto kupiti, možete nešto lepo vidjeti, možete nešto lepo degustirati. U svakom slučaju možete, da, čuti dobru muziku, videti dobar folklor. U svakom slučaju dobro se provesti. Sve u etno stilu, pa ko voli neka izvoli. A mi se vidimo, naravno, za otprilike jedno 15-20 dana da najavimo. Je sad krenuli smo oko jubileja. Nije još jubilej oko tradicije, nije još ni tradicija, ali drugi pesnički konkurs, znači ovogodišnji, pa idemo dalje, u istom ritmu. Upravo tako, idemo dalje, a vama hvala još jednom što ste izdvojili vreme i došli kod nas. Hvala i vama, pa ja uvek volim da dođem kod prijatelja, ovo je naša prijateljska kuća. E onda, prijatelju, čekamo vas i sljedeći put. Hvala lepo, živjeli prijatno.